Poštovani gledalci, najavljujemo jedan važan događaj za Beograđane. U pitanju je novogodišnji koncert, tradicionalni novogodišnji koncert u Sava centru Beogradskog Dixieland orkestra. I mene se tim povodom pridružio gospodin Vladimir Racković, umetnički rukovodilac Dixieland orkestra. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i bolje vas našao. Kako ste? Evo, slavljenički. Slavljenički, jel da? Da. Ono što sam i rekla u najavi jeste da je ovo jedan zaista važan događaj, kako za Beograđane, tako i za one koji nisu iz Beograda, ali eto, žele da prisustvuju u ovom koncertu. Naravno, ovo je već 14. po redu svečani novogodišnji koncert koji Beogradski Dixieland orkestar održava pred svaku novu godinu. I to je način da se mi na neki način oprostimo od stare godine, da prikupimo na tom koncertu sve one koji se zaista osjećaju, kako da kažem, koji bi želeli da nekako bar jednom godišnje prisustuju jednom pravom, gospodskom, umetnički, zabavnom spektaklu koji je eto, jedinstven na ovim prostorima. Beogradski Dixieland orkestar je jedini orkestar te vrste ne samo u našem gradu, nego je u čitavom regionu. I ta muzika zaista je jako posebna i to naši poštovaoci, slušaoci, fanovi jako dobro znaju. Dakle, to je koncert za 500 ljudi u jednoj maloj sali u Sava centru u kojima se sede za ovakvim stolovima. Jel? Tako je, tu se naruči piće. Ljudi dolaze najčešće obučeni u odela i haljine iz doba 20. i 30. godina. I često se tu pleše i sluša muzika koja je u stvari deo te estetike od pre 100 godina. Svako ko bilo na koji način ima susreta sa tom epohom kroz knjige, filmove ili muziku, jako dobro zna da je ta epoha sigurno estetski jedna od najlepših uopšte našoj novijoj istoriji. Bilo da je u pitanju muzika, bilo da je u pitanju garderoba, filmovi, arhitektura toga doba, to je zaista nešto najlepše što u stvari postoji. I mi kao muzički deo te neke slagalice u stvari pokušavamo da okupimo ljude koji te vrednosti poznaju, koji žele da se zabave i zaigraju uz retko izvođenu muziku. To se upravo događa svakog decembra u centru Sava. Da, ima mnogo takvih ljudi, poštovalaca te muzike. Ja to ne mogu da kažem. Uvek ima toliko da mi napunimo salu. Ima i onih koji bi možda i došli, ali iz razloga nekih finansijskih ili vremenskih ne mogu. Često su ljudi po skijanjima, na nekim putovanjima itd. Ali sasvim sigurno da ljudi jako dobro znaju i uvažavaju ovo čime se mi bavimo, jer to je veoma, veoma bitan deo umetničkog, kako bih rekao, neba ove prestonice. Beogradski Dixieland orkestar samo ime kaže, zove se Beogradski. I on reprezentuje svoju prestonicu gde god putuje. Ali je važno da to čime reprezentuje bude nešto posebno. Mi imamo nekoliko orkestara koji su beogradski. Beogradska filharmonija, Beogradski kamerni hor, Beogradski madrigalisti, Beogradski sindikat i Beogradski Dixieland orkestar. To je tu negde gde se prestonica zaista može na neki način ponositi svojim umetnicima. Mi smo, zato što je to svetska muzika i na neki način dobar izvozni artikl ovog grada i ove zemlje. I zato je na našim koncertima veoma puno gostiju iz inostranstva. Puno ljudi iz diplomatskog kora, raznih ambasada. Puno ljudi koji su na proputovanju kroz Beograd, ali znaju da je baš u to vreme nekako naš koncert, dolaze ljudi iz Turske, iz Irske. Mislim, bit će tu svakakvih ljudi. Ono što je zanimljivo, to je da Beogradski Dixieland orkestar nastupa sa 10 plesača koji čine grupu koja se zove Dixie Dance Show i koja u stvari uz našu muziku na živo plešu te okretne igre sa trotoara New Orleansa od pre 100 godina. Ono što je takođe važno, to je da mi ovom prilikom obeležavamo
Završavamo u stvari našu godinu u kojoj smo obeležavali na svakom koncertu stogodišnjicu od kako je snimljena prva ploča, gramofonska ploča sa zvukom džeza. Naravno da ćemo i večeras izvesti tu pesmu, što bi rekli, sa A strane te ploče, da bi ljudi uživo mogli da čuju i da kažu da, da, ja sam slušao kako zvuči prva gramofonska ploča. Ona je naravno prodata u milionskom tiražu i 1917. godine. Bila je jako nova i popularna i tada se već znalo da će džez postati najvažnija kulturološka tvorevina 20. veka. Mi smo tu da tu vrstu energije prenesemo, podsjetimo i privučemo što više ljudi da na neki način se bave konzumiranjem kvalitetnih umetničkih proizvoda. Gospodin Racković, ima nekoga na telefonskoj vezi. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Poštovanje, koje se nama? Jovan Kuzmanović, Novog Sada. Pozdravljam vas kao voditelja i gosta. Hvala. Pitao bih vas nešto. Vas lično, pošto je predstavom bio Boško Obradović, što ga niste pitali, kad će vratiti 5000 evra manastiru Hilandaru? Hvala lepo. Pitao sam ga to prošli put, ne znam da ste gledali, niste pratili redovno, gospodine, molim vas, gledajte našu televiziju svakog radnog dana od 10 ujutru, emisija uz jutarnju kafu. Sve ono što vas zanima, ja to i pitam, odgovore, hvala Bogu, dobijamo, tako da samo nas malo redovnije pratite, ne mogu sad 10 puta da pitam istu stvar. Tako da, odgovor na to pitanje smo dobili. Eto, pratite nas i dalje, pa ukoliko imate neko pitanje, sljedeći put se uključite na vreme. No, da se vratimo mi, da nekako politiku ostavimo malo po strani, obzirom na to da je ona nekako predviđena za taj prvi deo naše emisije, ali evo, jako mi je drago što na neki način i mi učestvujemo u nečemu što je zaista lepo, eto, možda je to i najbolji izraz za ono što sledi. To je jedna vrsta estetike koja se prilično razlikuje od onoga kako danas izgleda nešto što je, kako da kažem, show business u tom nekom smislu. Dakle, naš koncert izgleda kao neki originalni music hall iz 30. godina u kome sve zaista, jel, kada se uđe na vrata u tu koncertnu salu gde mi nastupamo, kao da ste ukoračili u neki stari vek, kao da ste prošli kroz granicu gde vremeplov počinje da radi svoj posao i gde se ljudi potpuno osjećaju drugačije. Same noge cupkaju, bez obzira da li neko ima hrabrosti da ustane i da zapleše. Ali je to ta prava atmosfera koju smo oduvek priželjkivali. Na našoj bini postoji veliki prostor, 8x3 metra, gde naš Dixie Dance Show igra 6 od 15 numera koje ćemo izvesti. Dobro. Ali ovih 9 numera, taj prostor za ples je prazan. On je uvek dobrodošao i uvek se događa da neko kada vidi da plesnog sastava nema u toj kompoziciji, izađu i zaplešu uz muziku koja se upravo svira. Ko je hrabriji, ovi mlađi ili ovi malo stariji? Ovi malo stariji. Malo stariji, da, pretpostavila sam da je tako. Ali pričali ste o tome da postoje poštovaoci ove vrste muzike koji, eto, prate vaš rad od samog početka. Ali na koji način pokušavate da pridobijete i tu mlađu populaciju? Obzirom na to da se danas zaista da je servirano mnogo tih nekih sadržaja koje baš i nemaju neke veze sa kulturom i nečim što je lepo, kako malo čas rekao. Naravno, uvek ima onih koji su mlađi, koji prvo vuku iz porodice neku vrstu stava prema kvalitetu. Oni koji imaju kritički odnos prema onome što im se servira i pokušavaju da sebe nađu u nečemu što je kvalitet. Biće dosta ljudi koji se, recimo, bave plesom. Dobro. Koji su članovi raznih plesnih udruženja i koji znaju da je ovo retka prilika da mogu da zaplešu ovu vrstu igara uz živo izvođenu muziku tog žanra. Znači, svako može da pusti CD i da zapleše. Jeste, jasno. Međutim, Charleston ne može da se zapleše nigde uz živu muziku ako ne dođete na naš koncert. Pošto mi u Beogradu imamo jedan koncert godišnje, ovaj, i jedan klubski gig u februaru, to je sve. I onda ljudi u principu dolaze ciljano, jer znaju da mogu da daju oduška i da zaplešu ono što su učili u plesnim školama.
Da, gospodine Ratkoviću, na šta ste tokom svih ovih godina najponosniji kao umetnički rukovodilac Dixieland Orkestra? Ja sam najponosniji na ljude koji su se zajedno sa mnom odvažili u jednu potpuno nepoznatu avanturu. Da se bave nečime čime se niko drugi u zadnje vreme ne bavi. To može biti dvosekli mač. Naravno. Ako sedimo u stolici u kojoj niko ne sedi, bit će nam u njoj udobno i ako neko traži tu vrstu muzike, imaju nas. Ali s druge strane, da neko traži tu vrstu muzike, bilo bi još 15 takvih orkestara. Nažalost, nema ih. Ponosan sam takođe i na činjenicu da smo mi uz Big Band RTS-a jedina, kako da kažem, programska i koncepcijski stabilna muzička institucija koja se bavi džezom, koja ima edukativni program. Dakle, mi se prosto bavimo očuvanjem tih pravih muzejskih eksponata i prezentovanja istih kao nešto što će biti baza, temelj za napredovanje budućih muzičkih umetnika ili muzičkih slušalaca ka razvijanju svojih ukusa prema savremenijim vrstama džeza. Ali kao što ne možete čitati knjigu pre nego što naučite slova, mi smo tu da vam pokažemo osnovna slova u džezu, osnovne korake, a lako ćemo posle napredovati. Ovo je baza, suština i jedna vrsta, putujućeg muzeja najlepše muzike na svetu. Da li je možda jedan od vaših osnovnih ciljeva upravo to da ohrabrite mlade ljude koji možda danas u Srbiji razmišljaju da li da rade ono što vole, da li da se opredele da prezentuju ljudima muziku koju nose u srcu, a možda nije toliko opšte prihvaćena i popularna. Da li se trudite da nastojite da pokažete da je to ipak moguće? Svašta je u igri. Svi ljudi koji su članovi Beogradskog Dixieland Orkestra su ne samo muzički obrazovani, nego su muzički preobrazovani. Kada bih krenuo da navodim njihove titule, zvanja, doktorate, magisterijume, vi shvatate da imate priču sa bogovima, mislim. E sada, kada su oni pristali da budu nosioci te neke baklje prave umetnosti i da za bizarne honorare putujući po Srbiji na neki način pomažu svima da se upoznaju sa tim. Mnogi ljudi ne znaju kakav je orkestar došao u grad. Evo šta se dogodi na primjer. Jedan grad odluči da plati naš orkestar da dođemo da sviramo u neki grad. Dobro. I onda, zato što je to gradska investicija, onda oni podele ulaznice, besplatne ulaznice žiteljima svoga grada. I ljudi dolaze na naš koncert samo zato što je to bilo besplatno. A onda se to završi sa 8 bisera. Ljudi ne znaju šta im je stiglo u grad. Jer mi ne možemo na televiziji da budemo od drugih žanrova koji su estradnog karaktera. Mi smo na televiziji jednom godišnje, evo kao... Kada najavljujete koncert. Kada ja najavljujem koncert i to je sve. A koliko je to lepo, koliko je to spektakularno, koliko to... Znate šta, kad imate 20 ljudi na bini, to ne može da bude... Jel, kao DJ izađe jedan čovek sa slušalicama na ušima. Potpuno besmisleno, ne vredi porediti. E, onda se veoma često potrudimo da uključimo i posetioce da učestvuju sa nama na koncertima, da nešto izgovore, da nešto odrecituju, da nešto izvedu. Kad smo u nekom gradu, nađemo nekog dobrog saksofonistu iz tog grada i onda nam on gostuje. Naučimo ljude kako se prati džez koncert. Naučimo ih... se prati džez koncert? Tako što se aplaudira na posebnim mestima, a ne kao u klasičnoj muzici. Dobro. Jer u svakoj numeri u džezu vi imate solo nekoga od solista. Taj solo se razlikuje danas od onoga juče, jer je inspiracija drugačija. To se nagrađuje. Posle svakog sola publika aplauzom nagrađuje solistu koji je tog trenutka izvadio nešto svoje duše i njima poklonio. Da, to poštovaoci džez muzike i te kako znaju. Tako znaju. Ali ja kada to nacrtam ovima koji ne znaju, oni se tako svojski trude da to tačno prate, da bi pogodili i nagradili naše umetnike, da je to prosto fantastično. Toliko ljudi
posle koncerta dođu iza bine i kažu mi smo došli kao na koncert, ali nismo znali da ćemo ovoliko stvari da naučimo i nismo znali da ćemo se ovako lepo provesti i da je to interaktivno i tako dalje. Prosto mi je, ne mogu da zaboravim, pre 5 godina sam bio u Kruševcu, došla je gospođa u backstage posle koncerta sa sinom. Dobro. Da kaže, sine, evo da znaš, ovo hoću da mi sviraju na sahrani. Samo ovo. Mislim, ja ne mogu, ja 5 godina živim sa takvom činjenicom da je neko poželeo da to bude isprećaj sa ovog sve. Prosto to je nestvar. Razumem vas u potpunosti, da. Jer ja mogu da... Može, kafica za to dome i služi, a ja ću za to vreme da vidim ko nam se javio, tačnije da čujem. Dobro jutro, poštovanje. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Pozdravljam vašeg gosta i drago mi je da se javila osoba, odnosno da je došao čovek, umetnik koji evocira i koji se bavi muzikom moje mladosti, jer 50. godina kad sam došao u studentski grad da studiram, mi smo voleli da slušamo te američke Dixieland ansamble, pa smo se okupljali u raznim kružocima. Nekad čak to nije bilo ni dozvoljeno, jer je kao bila kapitalistička neka muzika, crnačka muzika i tako dalje. Ali smo mi rado slušali Louisa Armstronga, Dizzy Gillespiea, slušali smo Shadowse, Clipperse. To su bili preteče Beatlesa i to je bila predivna muzika i lek za dušu. I muzika je uopšte lek za dušu i hvala gospodinu što evocira te i što još uvek forsira tu muziku i održava, a ona je prelepa. Najlepše vam hvala. Prijatno. Hvala što ste se javili. Da, zaista je lepo ovako čuti. Eto. Evociranje tih uspomena na neka lepa vremena. Kada biste vi znali koliko mi ulažemo energije da zaštitimo taj vrlo slabašan plamiček, te sveće oko koje duvaju takvi vetrovi, da je to prosto nestvarno. Ja ne znam kako u stvari izdržavamo, ali prosto ta muzika kada je svirate i kad ste gladni, to zvuči, mislim, dok sviramo ne razmišljamo da će nam krčati stomak. Stomak će krčati sutra, ali je to toliko impresivna muzika, prosto je takva da je neka vrsta opšteg mesta običnog ljudskog raspoloženja. Ako malo pogledate muziku iz crtanih filmova, onih koji su veliki crtani film, 99% muzike je baš Dixieland. Nije čudo da se i dečija muzika piše u tom maniru da bi bila atraktivna i da bi izazvala opšte lepo raspoloženje. Znači, ko kaže ja ne volim Dixieland, on je za posmatranje. Jer to, tako je, jer ne mora da, ne znam kako to voli, ali je prosto kao mu pogledate u nogu, ona stalno cupka. I to je to. S jedne strane, to je užasno zabavna muzika, jer je pre 100 godina pisana kao muzika za ples. Znači, džez nije ono, ne mogu ja to da slušam. Taj džez koji je postao kao muzika za ples je ono što mi svira. I kada neko hoće da se zabavi na kvalitetan način, uvek će odabrati koncert Beogradskog Dixieland Orkestra. Pomenuli ste da nastupate po Srbiji, pa sada mene zanima da li se publika u nekim delovima naše zemlje razlikuje od beogradske publike? Ima li možda... Ima razlike. Ima razlike, ima razlike što su veoma često ti ljudi gladni bilo kakvog umetničkog sadržaja. I do te mere nas gutaju očima i ušima kad dođem u neki grad, molim vas dođite nam opet. Evo, za 5 dana posle koncerta, znači 21. decembra, gostujemo u Požarevcu. Dobro. Direktor Doma kulture Požarevac zna svaki takt svake Dixieland pesme. To je neverovatno kakav je poznavalac. Divno. I pokreće jednu vrstu tradicije da se u Požarevcu svakog decembra održava, sad tradicionalno, po jedan jazz koncert. To će biti neka vrsta, kao kažem, serijala, koji se zove Hej, momci mladi. Lepo. I mi imamo čast da pokrenemo taj serijal, da to na neki način započnemo.
I kada sam bio na sastanku sa njim, potpuno sam se bio iznenadio nivom poznavanja ove vrste muzike od strane njega. Takvi ljudi trebaju da imaju spomenik na centralnom trgu svakog grada. Pa to je kada se pravi ljudi nađu na pravim mestima. Kada se pravi ljudi nađu na pravim mestima. Da. Imam i, kako da kažem, i primere da se pravi čovek ni ne nalazi na pravim mestima. Jasno, pa naravno. I onda je to razlog zašto u tim gradovima nikada nisam nastupao. Evo, recimo, lider Dveri i ja smo zemljaci. Znači, 8 generacija mojih predaka je sahranjeno u Čačku. Posle 17 godina obilaženja cele Evrope, još nikada nisam uspeo da koncertiram u Čačku. To je neverovatno, ali je tako. Pa vidjet ćemo ako se nešto bude promenilo, nikad se ne zna. Pa da, ali ta ću imati 204 godine i ako budem živ... Jao, pa nećete. Nećete, nemojte tako. Ja moram da pohvalim moje Panče, obzirom to znate da tamo ima jazz festival. Pa iz Pančeva je vokalna solistkinja našeg orkestra. Eto. Udala se u Panče. Eto, vidite. Pančevac mi je glavni solista na klarinetu. Pa znaju Pančevci šta je dobro. I to sam htjela da kažem, bila sam na festivalu i zaista malo se priča o tome koliko su takvi festivali posjećeni. U prilog tome govori činjenica da su ljudi zaista željni dobre muzike, mada se o tome malo govori. I onda kada to ne pominjete, onda ispada da to nikoga ne zanima. Međutim, posjećenost je zaista fantastična. Ljudi su željni takvi. Željni, pa naravno. Pančevo je poseban ortocentar neverovatne koncentracije briljantnih džez muzičara. Znači, u Pančevu... I novinara moram da dodam. To ne znam. Ali što se džeza tiče, u Pančevu koji ima koliko stanovnika, ima toliko džez muzičara procentualno više nego Beograd, a kamoli bilo koji drugi grad u Srbiji. To je neverovatno. I na svakom džez festivalu u Pančevu, kada se izređuju svi Amerikanci i ovi ostali stranci, onda se napravi veče, Pančevci sviraju džez. Ta esencija ljudi koji se popne na binu tom prilikom ni na koji način po kvalitetu ne zaostaje od onoga što je bilo potpuno ludilo. To je čarolija. Gospodine Raskoviću, hajde ovako konkretno sada da najavimo subota, 16.20 časova. Svi koji žele da zaista se osjećaju lepo, udobno, ugodno, dobrodošli u centar Sava u subotu, 16. decembra u 20 sati, gde vas očekuju osmoro iz Beogradskog Dixieland orkestra, 10 plesača Dixie Dance showa i još dve potpuno neočekivane gostujuće tačke gostujućih umetnika. To je dosta iznenađenje za sve one koji budu došli u centar Sava u subotu 16. decembra sa početkom u 20 časova. Karte se mogu već naći, je li tako? Boga mi, nadam se da je još neka ostala. Znači, zvoni mi telefon, evo i sad dok pričamo. Čula sam. Molim sve koji zaista žele da se pojave na našem koncertu, da pokušaju da to urade što pre, jer ograničen je broj mesta. Da. I ja svake godine se ono krijem po gradu, gasim telefone i nisam tu. Ja tražim kao. Jer se svi sete malo kasno. Uvek nekako oni uđu ili ih zamole pa ih puste, ali vredelo bi na vreme rezervisati karte, jer se karte kupuju za određene stolove za kojima imate pravo da sedete. Znači, kupite sto broj 14 i tu sedite sa još 8 ljudi, 7 ljudi za stolom. Potpuno jedan ugođaj, zaista. Apsolutno. Zaista. Hvala vam mnogo što ste odvojili vreme za našu emisiju. Želim vam sve najbolje i naravno da skupa u nekoj drugoj situaciji i sledeće godine najavimo baš onako jedan jubilej, 15. po redu biće. U vašoj televiziji ja sam već godinama unazad uvek ovo najavljivao i najljepše vam hvala na gostoprimstvu i sigurno ako toga bude i dalje da ćemo kod vas to najaviti. Hvala vam najljepše. Hvala i vam. Poštovani gledalci, bio je ovo gospodin Vladimir Racković, umetnički rukovodilac Dixieland orkestra, Beogradskog Dixieland orkestra, tako da još jednom ću ponoviti. Subota, 16. decembar, 20 časova, Sava centar, ukoliko želite da prisustvujete ovoj manifestaciji tradicionalnoj, pronađite vaše karte na vreme. Idemo sada, gledamo jedan video, odmah nakon toga takođe priča o umetnosti, ovoga puta malo drugačijoj. Broj telefona na kojem se možete javiti je 011-265-0485. Tu smo sa vama sve do podneva. Ostanite uz nas.
Ovo zaista zaslužuje jedan veliki aplauz i devojka, devojčica koju ste videli malo časa, vidjet ćete je nešto kasnije i pored mene, je rođena 2002. godine, a već ima iza sebe brojne nagrade, veoma uspešne, zapažene nastupe i prvi solistički koncert u Beogradu koji je sutra u Skupštini grada Beograda sa početkom u 18 časova. Nina Stakić, violinistkinja danas sa mnom. Dobro jutro i dobro mi došla. Bolje nas našla. Kako si, Nina? Dobro, evo, spremam se za koncert. Jel da? Jesi li ranoranilac inače ili... Pa nije baš, nije ali baš. Sad u posljednje vreme, da. Mora pripreme pred koncert, pretpostavljam da su jako važne. Sada, ja sam namerno istakla koje si ti godište, 2002. godište, kada se to kaže, onako svi zamišljaju malu devojčicu, međutim, ti jesi mlada, ali si veoma uspešna. Ja kada sam čitala tvoju biografiju, zaista sam bila oduševljena. Ali hajde ovako da idemo, da krenemo sa onim što je možda i najvažnije, to je koncert sutra u Skupštini grada Beograda sa početkom 18 časova. Šta to za tebe lično znači? Pa to je jedan važan korak i nadam se da će ih biti još mnogo, da je ovo samo prvi u nizu i mnogo mi je bitan zato što ga spremam već jedno 8 meseci. I bile su tu neke izmene u programu, ali ja mislim da će ovo biti jedna divna stvar i da će se dopasti publici koja bude došla. Pa Nina, li ima treme, obzirom na to da, ja sam rekla, i za tebe je poprilično veliki broj nastupa i zaista su oni bili i zapaženi na veoma važnim mestima, kako u Srbiji, tako i van nje. Ali pretpostavljam da kada nastupaš u Skupštini grada Beograda, osjećaš neku dozu odgovornosti. Pa naravno, samo se trudim da to bude pozitivna trema i da kontrolišem do određene mere i da se fokusiram na to da osviram najbolje što mogu i oduševim publiku. Sad, meni je zanima, obzirom to da ja ne sviram ni jedan instrument, nažalost, ali da li u trenutku kada kreneš, kada počne tvoj nastup, se zaboravlja sve? Pa da, naravno, jer onda je... Ja to tako zamišljam, da ti malo da nas uputiš. Najbolje je sviranje kada se sve zaboravi i najbitnije je da se stvori neka priča u glavi dok to sviramo, šta mi zamišljamo ili da se posveti nekome ako je neka emotivna kompozicija. Da, šta Nina zamišlja kada vežba sada za ovaj koncert koji nas sutra očekuje? Pa recimo, ako je neka kompozicija koja opisuje prirodu, onda neke predivne prizore, ili ako je neka emotivna, onda i sa profesorkom razne priče osmišljamo da bi ih dočarala što bolje mogu. Dakle, važan je taj neki psihološki moment, tačnije ta priprema koju... Da, to je najbitnije. Najbitnije, je li tako? Nije baš sve isključivo u notama, talentu i radu, iako jeste veći deo toga, ali važno je i to, eto, možda gledaoci ne znaju da su ti razgovori koji u ovom slučaju ti imaš sa svojom profesorkom itekako važni. Naravno, to je veoma bitno, zato što ako mi naučimo sve note i sve bude fantastično tehnički, ipak će publika osjetiti da je to nekako ravnodušno i da nismo dali dovoljno sebe i uložili sve svoje emocije. Na malo čas smo slušali priču o džezu, pa je moj prethodni gost rekao da sve to potiče od kuće, ljubav prema određenoj vrsti muzike. Zašto baš violina? Pa, moja mama je svirala klavir. Eto, to je to. I sestra je sa 8 godina krenula da ide u muzičku školu, isto je svirala klavir i ja sam onda poželela da krenem i ja i tako sam završila u istoj muzičkoj školi, ali da bi se malo razlikovali i da bi mogle zajedno da sviramo, izabrali smo zajedno violin. Kako to izgleda? Jel mama i ti danas sednete zajedno? Ona u stvari sednete i stojiš? Pa više ponekad sa sestrom, a ona sluša i da neku primu. Da, je li mama najbolji kritičar i generalno porodica ili pak publika, obzirom na to da si imala nastupi pre čak 10.000 ljudi? Da, sa Dečijom filharmonijom. Pa jeste, ona mi uvek kaže najiskrenije, pored profesorke i porodica je tu najbitnija, jer u publici će uvek biti i nekom kome se sviđa, kome se ne sviđa, ali znamo da je ovo najiskrenije. Mnogo mi je drago što si danas sa mnom, što si došla, obzirom na to da, nažalost, nije, u stvari, ne možemo da generalizujemo, ali devojčice i dečaci tvojih godina, danas je njihov nivo i komunikacije, to svedeni isključivo na
na internet, vrlo je onako sužen, da tako kažem. Međutim, drago mi je da pored sebe imam nekoga ko može da prezentuje neke prave vrednosti, eto, u tim godinama. Naravno, za to je zaslužna mahom i porodica iz koje dolaziš, ali i tvoj rad i tvoja upornost. Nina, kako je stati pred 10.000 ljudi i početi, taj početni moment me zanima? Pa, neverovatan je osjećaj i mnogo je bitno to što sam tada sa svojim drugarima, mi smo imali i probe te po ceo dan, ali ta energija koja se osjeti je stvarno izvanredna i zajedno da možemo da stvaramo i da prenosimo sve što smo do tada uradili i trudili se da možemo da prezentujemo, to je stvarno neverovatno. Ko ti je idol? Imaš li idol? Pa imam ih više. Što se tiče Srbije, Stefan Milenković i Nemanja Radulović, a Hilary Hahn, onda David Oistrah i mnogi drugi violinisti, mlađi, ali naravno i stariji. Šta za tebe danas znače nagrade? Zaista je mnogo nagrada koje si osvojila. Evo ja ću da navedem. Treća nagrada na Republičkom takmičenju muzičkih i baletskih škola Srbije 2010. godine. Prva nagrada na Međunarodnom gudačkom festivalu u Sremskoj Mitrovici. Prva nagrada na Republičkom takmičenju muzičkih i baletskih škola Srbije 2016. godine. Druga nagrada na Međunarodnom gudačkom festivalu u Sremskoj Mitrovici 2017. To je ovo poslednje. Dositejeva nagrada koja je takođe veoma važna. Jel ti znače ta priznanja? Pa znače mi i svaki put je takmičenje neko novo iskustvo i ove godine ću također izaći na republičko takmičenje u martu. I to su isto posebne pripreme i ovi koncerti služe da se oslobodimo te treme i da možemo da odsviramo na takmičenju isto kao na nekom našem koncertu. Kako je bilo u Sloveniji? Bilo je super. Tu sam se dosta isto pripremala i za koncert i isto jedno novo iskustvo. I išla sam kod jedne profesorke koja radi na Sibelius Akademiji i od nje sam također stekla neka nova iskustva i kasnije kod profesora iz Austrije, Arkadija Vinakurova, koji mi je mnogo pomogao i u okviru tog festivala na kom je on gostovao, gde sam ja isto učestvovala, sam imala isto nekoliko nastupa koji su mi mnogo pomogli. Tako da, možemo li da uporedimo klasičnu muziku u Srbiji i eto, recimo u Sloveniji. Imala si prilike da se susretneš sa ljudima koji to poštuju i neguju ovde i koji se takođe time bave u nekoj drugoj, malo drugačijoj sredini. Pa dobro, ili ima razlike? Pa veća razlika onako u Austriji, naravno, pošto je taj grad bio blizu Beča i onda to je jedan neverovatan gradić zato što sve prodavnice, recimo, su zatvorene, osim muzičke koja radi stalno. I ceo grad je posvećen tom festivalu. To su ljudi koji se ne bave muzikom, stalno dolaze na koncerte. Svaki dan se održava neka aktivnost kako bi se podstaklo to razmišljanje i mnogo je drugačija situacija. Da, jasno mi je. Zato sam to i pitala, da istaknemo i to na neki način, da možda ljudi koji treba da se pozabave kulturom, možda to mogu i na malo bolji način. Eto, naš blagi doprinos čitavoj priči. Koliko je važan prostor u kom nastupaš? Pa, mnogo je bitna i akustika i kako mi lično, svako ima neku salu koju voli da nastupa, ali srećom skupštine je stvarno neverovatno zato što je klavir veoma dobar i akustika, posebno kada se napuni sala, je jako dobra, ali i u drugim salama je veoma bitno i kako se mi osjećamo i samim tim znači kako ćemo odsvirati. Kažu umetnici da Kolarac ima tu neku posebnu toplinu, je li to istina? Pa jeste, svirala sam tu na povodom dana škole i stvarno ima tu neku posebnu energiju i jako predivno, stvarno isto jedno posebno iskustvo. Da vidimo ko nam se javio danas. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Poštovanje, koje sam vam? Dobar dan, htjela bih da vas pozdravim i da vam kažem da nastojite što više da dolazite tog kulturnog sveta koji imaju fine plemenite glasove, da nas ne iritiraju koje kakva bagra koja se nakrala celog života i sad izigravaju svete i spasitelje zemlje Srbije. Hvala i doviđenja. Hvala i vam što ste se javili.
hoćemo, kao što vidite, to i radimo, promovišemo na neki način prave vrednosti. Ono što bih osim sutrašnjeg koncerta želela da pomenemo jeste i u januaru mesecu tvoje putovanje u Italiju, je li tako? Je, u Rim, da. U Rim, gde ćeš nastupiti u ambasadi Srbije za Božić. Jeste. Pa to se dogodilo u okviru jednog programa slično razmeni učenika. Mi smo njih ugostili i imali smo jedan koncert u paviljonu Cvijeta Zuzorić na Kalemegdanu. I mi smo se upoznali tada i stvarno smo stekli neke nove drugare i upoznali se sa tim italijanskim posebnim načinom rada, baroknu školu. I sada nam je mnogo drago što se ipak ispostavilo da ćemo moći i mi da uzvratimo posetu i spremili smo i dalje imamo probe za jedan ozbiljan program i imat ćemo ta dva koncerta i mnogo se radujem u tom putu. Hajde, Nina, da vidimo ko nam se opet javio. Dobar dan, poštovanje. Opet ja. Poštovanje, kako ste? Je se promenilo nešto umeđu vremenu? Opet ja želim da pozdravim tu mladu damu, to dete koje je tako lepo svira. Mene je oduševio ovaj njen nastup koji ste pustili kao intermezzo. A želim da kažem da treba ti mladi što više, slažem se sa gospođom koja je prethodno rekla, dovodite uvek mlade i ljude koji su pred kojima je perspektiva. Ja verujem da će od nje postati veliki umetnik, jer ja se sećam koliko godina Pogorelića kad je bio dečko, pa sećam se Milenkovića kad je bio dečkić mali. E sad zapamtite Ninu. Nažalost imam dosta godina, a blago onima kojima je Bog podario lepotu uma, da njima pripada i deo raja. Hvala. To su reči Virginije Woolf. Dobre reči, hvala vam što ste nas podsjetili. Nastojeću da dođem da je slušam u sali. Šta ste rekli, nisam vas čula? Nastojeću da dođem da je slušam, to je danas. To je sutra. U Skupštini grada. Sutra u 6. Sutra u 6, gospodine. A sutra u 6. Da. E, hvala. Hvala vam što ste se javili, hvala na ovako lepim rečima. Nina, pretpostavljam da prijaju komplimenti, naravno. Naravno, hvala puno. Vrlo, vrlo lepo. Evo, uživali su ljudi u snimku koji su imali prilike da vide, ali ja bih voljela da nekako dočaram evo sada uživo program i da vidim. Ne znam, šta ćeš zamisliti sada kada vam budeš svirala? Pa, odsvirat ću jedno delo. Je to intimno pitanje, izvini sada. Pa, jeste, ali nema veze. Onda ne moraš da mi odgovoriš. Odsvirat ću delo od Bloha Nigun, to je kompozicija posvećena Evrejima. I odsvirat ću jedan deo, potrudit ću se da dočaram, pošto nemam klavirsku pratnju, ali koliko mogu. Da, još pre nego što čujemo, još jedno kratko telefonsko uključenje. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan, poštovanje. Poštovanje voditeljki svaki dan, a posebno slatkoj Nini. Nina, svaka ti čast, želim ti da zaista pobeđuješ svugde, naročito sa svojim osmehom. Moja unuka svira, ide u muzičku školu i dobijala je nagrade, ali svira gitaru. Znači, podrška roditelja je velika stvar i samo napred guraj. Nema treme. Trema ne postoji, a kupatilo u kući je najakustičnije, samo što ne može klavir. Da ti bude svaka stopa srećna, kao i osmeh. Prijatan dan i prijatan sutra da bude super nastup. Hvala puno. Hvala vam, gospođo, što ste se javili. Hvala na ovako lepim rečima. Nina, ja te više ne bih zadržavala da pokažeš ono što najbolje znaš. Može. Može. Evo, poštovani gledalci, dok se Nina pripremi, nemoj da ideš mnogo daleko, vrati se ovako kod mene da je svetlo, da budeš lepa, kao što i jesi. Može, vladice, to. Thank you.
Ovo je skromni aplauz ovako od mene, izvoli, sedi. Ali zaista, zaista onako od srca ja sam uživala i prepustila se, ali verujem da će uživati svi oni koji sutra budu došli. Jel poziv važi za sve, jel tako? Sve koji žele da... Naravno, za sve koji žele da dođu. Prisustvuju i na neki način ti pruže i podršku. Ono što sam razmišljala dok sam te gledala sada, da li je violina u nekim trenucima najbolji prijatelj? Pa jeste sigurno, jer toliko vremena provedemo još od ranog detinjstva i moramo da imamo neku posebnu vezu da bi mogli da dočaramo sve što želimo i ona i ja. A šta bi poručila svim mladim ljudima koji nas možda gledaju u ovom trenutku ili evo oni malo starijima koji imaju tako unuke tvojih godina? Pretpostavljam da je i na neki način i teško postići ovo osnovno školovanje, da i tu budeš dobar đak, da na vreme ideš na probe. Znam da, da ima mnogo odricanja u čitavom tom načinu života, ali imaš li neku poruku za sve mlade ljude koji žele da se bave? Pa da budu uporni, da ne odustaju, jer se trud uvek isplati. Isplati se, je li tako? Dobro, evo, hoćeš li ti da pozoveš za sam kraj našeg razgovora sve one koji žele da čuju tebe sutra, gde da dođu? Naravno, sutra u 18 časova u Skupštini grada Beograda ja i moja profesorka, korepetitorka Jovana Đorđević, potrudit ćemo se da napravimo jednu lepu atmosferu i da zauvek pamtite jedan delić tog uzbudljivog sviranja i svega što ćete pomisliti u tom trenutku dok me budete slušali. Hvala. Da, divno. Mlada, lepa, talentovana i nada sve pametno. Hvala Nina mnogo, zaista ti želim sve najbolje. Kako sutra, tako i u Italiji, tako i u daljem radu. Mi ćemo svakako pratiti, obzirom na to, eto, vidiš i samo koliko je pozitivnih reakcija izazvalo tvoje gostovanje. Sve najbolje ti želim, zaista od srca. Hvala puno, hvala na pozivu. Poštovani gledalci, mi smo stigli do samog kraja naše današnje emisije. Ja ću vam se zahvaliti što ste u tolikom broju i danas bili sa nama. Hvala vam na svim i pozitivnim i negativnim kritikama. Naravno, tu smo da, kao što uvek kažem na početku, evo to kažem i na kraju, tu smo da čujemo vaš glas, da čujemo vaše pitanje, da se potrudimo da vam damo odgovore. Družimo se i sutra sa početkom u 10 časova na našoj Balkan televiziji. Fantastični gosti, tako da moja topla preporuka je sutra u 10, skuvate kaficu kao što ja dobijem kaficu i uživate u programu koji smo vam pripremili. Hvala Ivani, Butik Max, Sokače broj 2 Pančevo, zaista fantastična kombinacija i hvala vam na svim pohvalama koje mi dajete apropo stylinga. Još jednom hvala vama, vidimo se sutra na istom mestu u isto vreme. Provedite lepo ostatak današnjeg dana. Doviđenja.